Ništa, brate, glupo, spravim neki roštilj, tamo u Komani, u Lužnicu, gdje mi je kuć, gdje su stari moji, i evo mi tamo žiljak na prst. Nešto sam pravio tamo da pomjerim neki aparat, posjećajem se na neku pločicu oštru što je bila ovako. Glupost! Ja rekao da odem do urgentnog, inače sav sam u konce, mene je Sašice ka popita ovaj monster. A rekao idem samo da sašijem, moj sad ću se vratiti. Tu mi Šura i njegova žena i djeca i kum i jedan, drugi, treći, majka, ne znam koji, masu nas je bilo, moje djece i ja rekao idem samo da ovo sašijem, sad ću doći. Ono zinulo do kosti ovako. Ja straknem do urgentnog i vratim se. Oni mi sašiju brzinski, smiju mi se tamo svi. Ja rekao, ufatite mi ovo brzo, vraćam se da pravim roštilj. Oni se smiju, svi ono vide budal. Znaju me tamo urgentni svi. Ja se vratim, brate, i šedim. I ne kupam se. Imam tamo kući, imam veliki bazen, kuća mi je baš onako moderna. I šedim pored bazena. Ja i Relja i Irina i Irena. Naš četvori nešto pričamo, šalili se. Na stepenice šedim i brčkam se. Neću da se kvasim, ne mogu da kvasim ranu, razumiješ? I Relja zapeo. Aj oli se popet da mi pokažeš jedan skok, onaj tvoj. Ja to skačem na moraču, na Cijevnu, na more, gdje hoćeš. Skačem strašno. To može da se vidi na klipovima. Skačem, baso, brutalno, nisu se pomiriti nikome do uvodu, bolje skače od mene. Ja rekao, ajde mu učinim neki skok, to je bomba na glavu. Letiš ovako otvoren i pred vodu se zatvoriš, uđeš ka bomba ovako i urolaš se dolje. I to izbačuje vode je grdilo. To njemu nešto simpatično bilo. Ja rekao, imam skakonicu na 3,5. Ja se popnem na ovu gornju. Otvorim se vaso. Zatvorim se, bum, uđem ka stalno što ulazim, ali ja ga, brate, nikad u životu nisam skočio u bazen, taj skok. Mene bazen dubok 1,80 m, nije to sad da je plitko. Ja se ubodem dolje ovako, urolam se i očepim ga ovim. Glavom u pločice. Evo ovim ovako, tačno ovim, bum, kako sam nekako stupčan bio, ovim i svom težinom u pločice. Ali sreća je bio sam zatvoren ovako, da sam bio otvoren, tu ostado. I, brate, u nezvije, znači jesi izgubio svijest, nisi? Ne. Nego kako mi je pukla mi je cijela čeona kost. Odavde, ovako, jagodica, pa ova, vidiš, sinusna jedna, čeona kompletna, dovde ovako u kosu, ovo mi je sad sve metalne su mi pločice tu da kroz glavu. Sve pištim, imamo one papire sa sobom na aerodromu. I tu mi je sve metal. I kažem ti, čeona kost, jedan sinusni zid, drugi sinusni zid i ostala opna zadnja pri mozgu ovako. A taj sinusni zid mi nabio kost, ono kako je pukla ovako, to su mi oni posle pokazali, ja sad pričam ovo, reka bi čovjek, horror film. Kost mi nabila unutra, očno dno. I ne vidim ništa. I sad mi sve ide i bazen, i Šura, i majka, i djeca, i svi mi idu lijevo, desno, ako ne znam gdje sam, brate. Horor, znaš kakav mi šok u glavu bi. A svega se sjećam. I onda me ubače kume. Je li pukla krv da šutlja? Ne, pukla mi je arkada, ništa strašno. Krvari, ali ja pipam ovako, nema, brate, moje kosti, niđe. Kao u obrazdu ubačaš ruku ovako, ništa ne. Ti si crnije prošao, no ja za njih 10 I onda, urgentni, ja i tamo sprednju stvar, razjebava se, sprada se. Prvo sam, Bogom mi se prepabio odmah, ti rečem, zec sam se prepa, na što sam se prepa?